Sreća. Taj osjećaj zapravo nije lako definirati. Meni lično sreću predstavljaju moja porodica kada smo svi zajedno. Naravno, tu sreću popune još mnoge druge stvari, kao što su prijatelji. Oni su nešto posebno, nešto kome se možeš obratiti kada ti je teško. Ali i lijepo je imati nekoga koga voliš i nekoga kom je značiš. Nekoga tko će ti biti rame za plakanje, tko će te podržavati, netko tko će vam biti potpora u životu. Nažalost, mnogi ljudi smatraju da je sreća novac, ali kako kažu, sreća nije para puna vreća. Život ne treba da se svodi samo na materijalne stvari, jer što ne boli, to nije život, što ne prolazi, to nije sreća. Ma kakav god život da bude, moramo ga zavoliti, jer je to nešto naše. Zato, kada padnemo, dignemo glavu gore i nastavimo biti sretni.